nema se pravo na grešku jer su greške skupo plaćaju, nažalost. Skupo se plaćaju i zbog toga greške ne sme biti. Zašto toliko polažemo računa na toj obuci? Zato što u 90% slučajeva za dešavanje povreda na radu je krivac, odnosno da kažem, uzrok u nama. U subjektu. Ljudski faktor. Znači ljudski faktor. Znači 90% slučajeva za dešavanje povreda je ljudski faktor. Ono što je u nama i što se nešto desi u trenutku da dođe do povreda. Često kažu ljudi, pa on to nije namerno. Jeste, nije namerno, ali je se nešto desilo u njemu da dođe jednostavno do povreda. Imamo samo 10% slučajeva da nešto dođe do otkaza neke mašine ili nešto da se desi u tehnološkom procesu da se nešto desi. Ali uglavnom za dešavanje povreda na radu je uzročnik čovek. Ono što je jako bitno, Tigar je velika kompanija. Raznorazni su poslovi. Ima poslova u proizvodnji, ima poslova u građevinarstvu, ima poslova tamo gde je energija itd. Da li vaši ljudi iz vaše službe su na terenu, ukazuju, obilaze i kakve mere recimo preduzimate i šta je sve potrebno za one koji su recimo, evo primjera, u proizvodnji? Pa je ovako, znate šta? Znači, Tigar je ipak proizvodnja. Da, ipak je proizvodnja, mada Tigar obavlja različite delatnosti. Počev od te osnovne delatnosti, proizvodnja gumene obuće i tako dalje, tih gumenih artikala i predmeta, do izgradnje objekta, da tako kažem. Da. Do izgradnje objekta. Znači imamo i jedan deo koji se bavi izgradnjom, obavljaju se građevinski poslovi, a statistika kaže da se u građevinarstvu najviše dešavaju povrede. Znači, počev od toga, kao što sam i malo pre rekla, u zavisnosti od radnog mesta, kada vršimo obuku, ukažemo na to koje su mere prilikom posla. Pa tako, na primjer, drugačije su, na primjer, mere za proizvodnju, drugačije su, ima neki koji su zajedničke, ne kažem da se sve razlikuje, ali ima i različitosti. Tako da, na primjer, za proizvodnju, prvo da kažem nešto uopšteno, za sve ono što važi. Da, da, da. Generalno. Generalno, sveobuhvatno. To je prvo način ponašanja. Znači, ljudi mora da znaju kako se ponašaju na svom radnom mestu da bi sačuvali svoj život i svoje zdravlje. Znači, traži se jedna odgovornost, jedno ozbiljno ponašanje. Ja uvijek kažem, pogotovo kada dođu mladi ljudi koji su, tako reći, iz školskih klupa došli na radno mesto. I uvijek kažem da mora da shvate da je to jedna radna sredina. Znači, traži se jedna odgovornost, jedno odgovorno ponašanje, drugačije razmišljanje, jedno ozbiljnije razmišljanje, odgovorno razmišljanje. Znači, počelo to. Uočavate da su oni disciplinovani? Nekako važi za Tigrove radnike da su uvek bili disciplinovani? Da, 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 da. Znate kako, mi možemo da se stvarno, nismo imali, ja ne pamtim da smo imali neki incident koji se tiče nekog nestašluka, da se to znači neko neozbiljno ponašanje. Ali to moram da kažem, tu su znači doprinjeli tome ceo menadžment, znači svi zajedno, znači svi koji rade sa ljudima. Počeo od tog neposrednog rukovodstva koji je, znači, prvi neposredni rukovodilac koji razgovara sa ljudima, koji daje posao radniku, do... I on mora da poznaje materiju. Da, on mora da poznaje, on najviše mora da poznaje materiju, da tako kažem. On najviše mora da poznaje... Radite i sa njim, je li tako? Kako da ne, znači, mi prvo sa njima radimo. Prvo sa njima radimo i to je jedan proces, da vam kažem,
to je jedan proces koji traje neprestano. Dok je radnog veka. Dok je radnog veka, dok su ljudi shvatili da je ulaganje u bezbednost je uvek isplativo. Jer kada se desi neka povreda ili oštećenje zdravlja, jer bezbednost je sveobuhvatna, ne bavi se samo povredama na radu, nego znači bavi se i očuvanjem zdravlja. I tako da dok je prošlo vreme da su ljudi, odnosno prvo menadžment i tih neposrednih rukovodi shvatili da je ulaganje u bezbednost jako isplativo. Složili smo se na početku, samo zdrav. Samo zdrav može da doprinese i da, znači, da obavlja svoje poslove.